Gospodine Žikiću, dobar dan. Dobar dan. Sinoć smo razmenili poruke. Ja sam slučajno naišao na jedan tekst u beogradskom tabloidu koji me uznemirio iz prostog razloga što moje kolege ponekada senzacije radi pišu dosta toga, a suštinu problema ne znaju. Smatram sebe čovjekom koji je, zahvaljujući vama i razgovorima sa lekarima i majkom od Mihajla Stamenkova, nekako ušao u ovu materiju. Juče sam pročitao, piše fenomenalna vest da je Mihajlu Stamenkovu uplaćeno 200.000 evra. I onda sam o tome pokušao malo da analiziram i šta sad. Ako su sakupili 400.000 evra koliko treba za Ataluren, šta sad? Pa da vam kažem, umeđu vremenu, vezano za taj Ataluren, došlo je do razvoja događaja u smislu da je Evropska agencija za lekove, odnosno konkretno odbor za lekove, done odluku da se praktično povuče autorizacija, odnosno da se povuče odobrenje koje je bilo dato još 2014. godine, tako da u međuvremenu to znači da više neće biti uključivani novi dečaci, odnosno novi mladići u terapiju sa ovim lekom. Tako da je to sad donelo jednu neizvesnost, jednu zabrinutost u smislu da čak i u Srbiji ova dva dečaka kojima je odobrena terapija koju je primaju, neizvesno je do kog trenutka će oni primati, a takođe za sve ostale koji smo pokušavali makar na način da prikupimo sami sredstva i da nabavimo lek, to dodatno otežava priču, jer postoji pitanje da bi lek mogao da kažem i da bude uvezen, mora da postoji odobrenje. I sad je pitanje da li će naša agencija za lekove dati odobrenje, ako će to odobrenje na nivou, da kažem, Evropske unije biti povučeno. To je, nažalost, jako da kažem, teška vez koja nas je zaista sve pogodila. Pre svega, ovde govorimo o dečacima koji imaju Duchennevu mišićnu distrofiju, ali nonsens tip, jer je ova terapija isključivo bila namenjena njima. I trenutno u Srbiji, mislim da ukupno 6 dečaka ispunjavalo uslov, s tim što terapija je bila odobrena u Evropskoj uniji isključivo za dečake koji još uvek hodaju, ali su rađene istraživanja da ova terapija ima dejstvo i na dečake koji više ne hodaju, ali može da im dodatno zaštiti funkciju pluća i srca. Nažalost, jako je neizvesno, još uvek se ne zna, da kažem, ni u zemljama Evropske unije ne znaju kako će dalje teći razvoj događaja. Mi konkretno imamo informacije, recimo u nama susednoj Hrvatskoj, 7 dečaka dobija terapiju Atalurenom preko njihovog fonda i još uvek nije poznato kako će dalje to ići. Da li će ta terapija makar u ovoj kalendarskoj godini da im bude omogućena. Tako da, kako da vam kažem, zaista jako puno nepoznanica imamo u ovom trenutku. Znate kakva je ironija? Kada je Mihajlu Ataluren mogao da bude spas, tada smo krenuli u sakupljanje para i nije bilo para. Sad, navodno, može da se sakupe te pare, neko je ostao, ja želeo da bude anoniman, navodno je uplatio 200.000 evra. Hvala mu naravno, ali šta sad? Kad Ataluren ne može da se koristi, mi nismo članice Evropske unije. I šta Mađari sad rade sa Atalurenom? Recimo Mađari. Pa nije mi poznato kakvo je mađarsko iskustvo. Pazite, i Mađari su članovi, da kažem, i Mađarska je članica Evropske unije. Jeste. Ovde je samo pitanje da li će postojati mogućnost
da se da bude odobreno da da može da se Ataluren da kažemo trošku samog pacijenta uveze i da li će biti dozvoljeno da se onda u odgovarajućoj referentnoj zdravstvenoj ustanovi da se taj da se ta terapija daje. U ovom trenutku ostalo je još da se sačeka, trebalo bi u martu mesecu, pošto je ovo bio odbor za lekove Evropske agencije za lekove koji je donao tu preporuku, i treba u martu mesecu konačno i da sama, da kažem, rukovodstvo Agencije za lekove Evropske unije donese finalnu odluku, ali po svemu sudeći izgleda da, da će odobrenje uslovno koje Ataluren imao od 2014. godine sada biti definitivno ukinuto. Dobro, a zbog čega? Da li se zna razlog? Pa da, da vam kažem, smatra se da učinkovitost leka nije dovoljna, odnosno pokazalo se da lek ima određeno dejstvo kod dečaka koji imaju umerenu progresiju bolesti. Oni dečaci koji već imaju, da kažem, ozbiljniji razvoj bolesti, da nema, kako oni kažu, te značajnije razlike između primene leka i između, da kažem, one grupe koja je dobijala placebo. Tako da na kraju je doneta ta odluka. Mi smatramo da je možda jedan od razloga koji je uticao na ovu odluku bila je verovatno i ta cena terapije. Znači da efekti koje terapija pruža nisu odgovarajući sa troškom koji je da kažem za tu terapiju trebao da se plati. U svakom slučaju ostaje, mi pokušavamo kao udruženje da vidimo koje su opcije na raspolaganju, u smislu, znači imamo komunikaciju sa farmaceutskom kompanijom, odnosno sa proizvođačem ovog leka. Tako da vidjet ćemo, da razmotrimo opcije da li može da se lek uz određena odobrenja od strane, da kažem, opet relevantnih tela u Srbiji, da li lek može da se o trošku pacijenta uveze u Srbiju. Eto, to nam je, da kažem, neka ideja. Međutim, to pre marta i konačne odluke nećemo moći da znamo, jer ni sam proizvođač još uvek nije, da kažem, zauzeo konačan stav kako će dalje da se ponaša. Ono što imamo pouzdanu informaciju, ova terapija i dalje je odobrena u Ruskoj Federaciji, u Izraelu, u Velikoj Britaniji, Brazilu i Saudijskoj Arabiji.